Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas Aurora mesi za svoju porodicu, a i za vas. Napravit ću nešto slano, predivno, pa se nadam da ćete i vi da napravite. Zato ostanite sa mnom u nastavku videa i pogledajte. Imam samo 3 namirnice, brašno, vodu i so. Ja sam to već pripremila. Ovdje ima 250 ml mlake vode. I ovdje ću da stavim 1 kašičicu soli. Ja sam pripremila ovdje 320 grama brašna, pa ću postepeno da dodajem. Ako bude bilo potrebno, dodat ću još malo, da zamesimo samo testo. Ne idu ni jaja, ni mlijeko, samo osnovne namirnice. Pošto sam potrošila sve brašno, 320 grama, sigurno ću da dodam još do 100 grama, dok se testo lepo ne odvoji od ruke, da se mesi, da nije baš skroz mekano, a ne ni tvrdo. Znači stavljamo samo pomalo. Oko 50 grama, znači bit će dovoljno, 100 grama bit će previše. Moramo da osjetimo pod rukom i samo pomalo da stavljamo. Sad je potrebno da stavimo brašno i da razvučemo u tanku onu neku pravougaonu koru, da bude što tanje. To je sasvim dovoljno, znači kora je skroz tanka. Sad je potrebno, ovdje imam oko 100 grama putera, premazat ću cijelu koru. Kora je jako tanka, prebacimo samo malo za početak ovaj deo, a onda ćemo da umotamo u jedan rolet. I sad samo jednostavno sklopimo ovako i čekamo 10-ak minuta, pokrijemo krpom, samo da malo testo odmori. Sad samo jednostavno ovako spustimo testo, podelimo na pola, a onda svaki deo na pola. Da dobijemo ovako 4 kocke. Prvo malo prstima spustimo testo, a onda oklagijom malom razvučemo tanko. Koru je potrebno da razvučemo tanko i onoliko koliko nam je pleh širok, znači ta neka dimenzija. Ja ovog puta koristim samo sir, a možete da stavite i malo spanaću koliko volite, ili jedno jaje, ali bolje je ovako samo da bude suv sir. Ovo je običan feta sir kravlji. Malo savijemo ivice i onda jedan deo prebacimo preko i ovaj drugi. Da dobijemo ovako jednu finu piticu i slobodno stisnite rukama dole. Spustite testo onoliko koliko vi želite da vam bude tanka. Skroz dole spustite slobodno da vam izgleda ovako tanko. I prebacimo u pleh i tako ćemo da ponovimo i ove ostale 3, tako da ćemo da imamo ukupno 4. Evo je 4. pitica. Sad možemo već da uključimo rernu i već da ide polako na pečenje. Malo putera sam utopila jednu kockicu, pa ćemo lijepo da premažemo ove predivne pitice. I idu na pečenje na 180 stepeni, a ja ću da vam kažem na kraju, kad ja budem ispekla, koliko je tačno vremena potrebno. Evo, pitice su pečene, jako su lijepo narasle, šuškave.
Krijemo krpom i čekamo da se prohlade. Neverovatne pitice od samo 3 sastojka, kao što ste vidjeli, pogledajte ovu lepotu. Toliko su lisnate, pune vazduha unutra, stvarno predivne. Tanke korice, unutra punjeno sirom, predivna jedna pita koja uopšte nije masna, verujte mi, jer vidjeli ste da jako malo sam stavila putera, čisto da se premaže samo jednom kora. Stvarno jednostavne za rad, predivne su, ukusne. Ja vam predlažem da napravite vašoj porodici, vašoj deci. Ovo je nešto puno zdravije nego kad kupujemo po pekarama i jako jednostavno i brzo se priprema, a dobijamo toliko tankih listića, verujte mi, topi se ustima. Biće mi drago ukoliko budete probali ovaj recept, pišite mi obavezno u komentarima ukoliko budete napravili za vašu porodicu. Idealna je za doručak, za večeru, sva je krckava, nežna, uopšte nije testana, predivna jedna pita. Eto, to bi bilo za danas, sve vas puno pozdravlja, vaša Aurora, pa se vidimo uskoro sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.